i bogatim dijamantim. Sve te važne, ženo duše, siromašne. Još jedno bi se jedan prečko prođe korona kod tebe u dvorište. Nema bez dvorišta ništa. Slobo izviniš da sam ti uvalio, nego tvoja pesma se nemota i ja da peva. Nema veze što mi uvalio. Ha? Ne veze. Ajde, može, ajde.